reguliše struju, znači od 16 do 1,25, 26, to je to. Znači, to je izme što vam bude trebalo, to je ispravljač od nas kopa. Ova kutija, to je njena kutija, nego je zapravo kantica, mala kantica za smeće, u koju planiram da ubacim kompletan sa svim licima. Naravno, treba će nam i neka elektronika, koja će da mi goviše prekočnjivo. Znači, nešto je planje da unutra stane tranzistor, to je ovaj, ali mi smo ga stavili, mada se pri probama nije grejao, ali ipak smo ga stavili na jedan hladnjak, evo ga, on je ovo malo crno ovde, a ipak smo ga stavili na jedan hladnjak da bi sprečili, da bi ga mogli hladiti i da ne bi bilo pregrejavanja kondenzatora. Evo ga ovde dole, to ću vam posle pokazati, sad da ne pomeramo kameru. Znači, evo ga kondenzator. Ne kondenzator, nego transformator, pardon, izvinjavam se. Ovo je dioda, znači dioda ima ovde jednu liniju gore, znači ta linija u tom smeru se provodi struja i upravo se tako i montira. Znači, imamo još delova. Znači, evo ga jedan kondenzator od 10 mikrofarada, on je izvađen od jednak nečega, ne znam ja, sa nečeg starog, evo ga ovde, znači on će ovde da bude. O, pobegao nam je. Dobro, evo ga. Znači, on je tu. Tu, dobro, nebitno, znači tu je. Onda imamo još jednu diodu, evo je. Koja isto ima obojeni deo ovamo, kog stavljamo, evo ga, ovde, ovako. Znači, to je to. Evo ga, jedan otpornik. Evo ga, otpornik. Znači, otpornik je ovde. Evo ga, to je to. Znači, otpornik. Imamo ovaj kondenzator. To je ovde. Znači, to je taj kondenzator. I imamo ovo. Ovo je promenljivi otpornik, koji je upravo ovde. Mislim da smo sve delove postavili. Znači, ovde računamo ovaj kondenzator koji nam beži, ali on je tu. Znaćete da je tu, nije problem. Znači, on je tu. Evo ga. I imamo ovde ovako jedan ulaz koji ću da napravim. Znači, to je jedna kao klema koja se montira na ploču, a to će da bude upravo ovde. Znači, praktično šeme ovde, ali na ploči će biti drugačije montirano. To je to. Ono što je još važno, evo ga, ovde vidimo ove izlaze iz ovoga našega tranzistora, vidimo kako su označeni, a evo upravo ovde dole, vidite sada kako je to zapravo, ovo je na šemi, jel da, a ovde je u stvarnosti, znači kako ćete morati da obratite pažnju, jel on, znači broj 1 je praktično ovaj, broj 2 je ovaj, broj 3 je ovaj izlaz, znači malo je šema zbog nekog crtanja drugačije napravljena, ali vi ćete to paziti kada budete lemili, da dobro spojite. To je to. Idemo sada da polemimo ove elemente i da napravimo ovaj naš regulator napona koji nam treba da od laptopa, od ispravljača za laptop koji ima, rekli smo, 18 volti, koristimo koliko god želimo, u rasponu od 1,25 do 1,15, pretpostavljam da neće moći više, pošto laptop ima 18 volti. Potrebna je ovako jedna pločica na kom ćete sve te elemente da spojite. Znači, ove elektroničke elemente se zaleme na ploču i tek onda mogu da funkcioniš. Ovo je jedna ploča dimenzija, ne znam, 8 puta 5 cm i košta oko 50 dinara. Znači, ovde
Ovi elementi su sve prilično jeftini, znači oko 80 dinara su svaki kondenzator je 80-80 i ovaj je oko 80 dinara promjerni kondenzator, ovo su nekoliko desetina dinara, to nećemo ni pominjati, znači i ovaj je oko 80 dinara LM350, eto to je ne. Evo ga, naš regulator napona je gotov. Elektronika je tu. Znači, kondenzator i hladnjak na tranzistoru. Ulaz za koji je promenljiv. To znači da možemo koristiti bilo koji ulazni ispravljač. Izlaz je spojen na šrafove dole, ne znam da li se vidi, evo ih, znači na šrafove, potenciometar je ovde i on je spojen, znači pričvršćen gore, evo ga, i to je to, naravno ovo je poklopac od ove kantice za smeće koja će nam poslužiti kao kutija, neka jeftinija varijanta. Sada ću dodati ispravljač od laptopa, ne znam odakle mi to, ali uglavnom ga imam. 18 V 1,1 A, znači funkcioniše u ovoj našoj spravi koja može do 30 V ulazne snage, znači on je planiran da se postavi ovako. Znači, elektronika nije baš bog zna kakva lepota, ali znači uspeli smo, višak pločice smo odstranili i unutra, kao što vidite, je ispravljač za laptop sa svojim žicama, povezan je ovako, tako da ćete lako ovo moći da napravite, a ovo je za neke početnike. Regulator napona koji može da reguliše struju, znači od 16 do 1,25, 26, znači to je izlazna struja, koja je minimalna izlazna struja iz našeg tranzistora, tako da ispod toga ne može da se izvuče sa ovom konfiguracijom. To je to, ako vam treba, ovo je obična kutijica za smeće, ona klasična. Najjeftinija kutica, unutra je elektronika, može da se stavi još neki delovi u tom potom kasnije. Ovdje je planiran jedan display da se napravi, ali o tom potom, za sada ovo radi svoju funkciju. Znači ovo je onako kako treba, kako može.